Kao i svake srede, gost u studiju Martina Pletikosić, marketing menadžerka Otvorenog univerziteta. Dobroveče i dobro mi došla. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Evo, šta imamo prilike još večeras da gledamo na repertoaru bioskopa Eurosinema, pre svega? Još samo večeras imamo dva filma o 19 i o 21 čas. O 19 je u pitanju film Oblaci Sils Marije, to je jedna francuska produkcija u pitanju i, da kažemo, jedna onako interesantna drama o tome kako se suočiti sa mladošću, u stvari zapravo sa starošću, kako se sve to prepliče. Moram da napomenem da glavnu ulogu u ovom filmu igra najpoznatija francuska glumica Juliette Binoche i onako jedna zaista zadivljujuća uloga njena. Film je prikazan na Cannes festivalu, tako da onako već ovacije što se tiče kod publike su dosta dobre i naravno kod filmskih kritičara, tako da to preporučujemo još večeras od 19 časova Oblaci Sils Marije, a od 21 čas imamo priliku da poslednji put prikažemo ovaj film koji se zove Golub sedi na grani, razmišljajući o postojanju. I to je zapravo venecijanski pobednik. Ove godine je dobio Zlatnog glava na tom prestižnom festivalu, tako da svakako je za preporuku nešto drugačije od švedskog reditelja Roya Andersona, tako da za sve ljubitelje evropske kinematografije i umetničkih filmova pre svega je za preporuku. Što se tiče od sutrašnjeg dana pa u narednih 7 dana, šta ćemo imati priliku da vidimo? Interesantni filmovi sledećih nedelju dana nas zaista očekuju. Što se tiče najmlađih posetioca, tokom sledećih nedelju dana biće dva filma namenjena za njih. U pitanju je film Pingvini sa Madagaskara. Zapravo nastavljamo treću nedelju prikazivanja ovog filma. Zaista je veliko interesovanje, tako da imamo potrebu još nedelju dana da prikazujemo ovaj film u 3D tehnici. I negde oko 800 mališana je sigurno odgledalo ovaj film tokom ove 2 nedelje prikazivanja filma. Inače, projekcije su od 17 časova, dok će tokom vikenda biti od 11 časova, znači subota i nedelja. Projekcije će samo biti od 11 časova, cena karte je 350 dinara, tako da naši najpoznatiji špijuni, pingvini, nastavljaju sa akcijom u našem bioskopu i moram da napomenem da na ulazu sve iščekuje, za sve naše posetioce očekuje jedno malo iznenađenje. Zapravo popunjavaju se ulaznice i sa ličnim podacima bacaju u kutiju i kasnije mi nakon 10. decembra izvlačit ćemo 15 najsrećnijih dobitnika za Happy Meal obrok u McDonald's restoranu. Tako da, eto, još jedan razlog više da odu i odgledaju film. A samo za vikend od 17 časova, znači subota i nedelja, to je čini mi se 6. i 7. decembar, film koji se zove Die Goal. Isto je u 3D tehnici, isto je animiran i sinhronizovan film za najmlađe. U pitanju je jedan argentinsko-španski film. Interesantna tema je, s obzirom da je fudbal, verovatno pre svega će biti interesantno dečacima, ali naravno verujem da će biti i devojčica u bioskopu, zašto da ne. Tako da ovaj film koji sama priča je onako interesantna jer se oživljavaju figurice iz stonog fudbala, a njihov vlasnik, da tako kažem, je jedan mladić Andrija. E sad, šta se tu zbilo zapravo? On je interesantan i čuven po tome što je najbolji igrač upravo u tom stonom fudbalu, ali nije mu sve onako lepo u životu. Ima dosta prepreka u svemu tome i najveća prepreka mu se desila upravo kad mu se vraća u to njegovo selo jedan najveći rival koji je pre 10 godina izgubio jedan meč od njega i onda je on rešio da se osveti i tako uništava sve pred sobom i taj kafić u kome radi taj mladić Andrija i prilikom uništavanja tog stola za stoni fudbal te figurice ožive i počinju da igraju fudbal i rešene su da pomognu Andriji u svemu tome da
ponovo vrati i digne selo na noge i taj njegov kafić. Tako da, eto, interesantna priča. Dosta. To će biti aktualno, čini mi se, i devojčicama, ne samo dečacima. Sigurno, sigurno, jer nije to samo čisto priča za dečake. Tema je sigurno će biti negde interesantna svima i verujem i starijim posetiocima, ne samo deci. Tako da, eto, taj film će se prikazivati ovog vikenda, znači samo dve projekcije su u pitanju, od 17 časova. Mi verujemo da ćemo i nakon toga uspeti da ubacimo dosta gust raspored, pa onda gledamo kako da ubacimo sve filmove. Tako da će se taj film prikazivati još par puta u našem bioskopu. Naravno, naknadno ćemo obavestiti sve posetioce za termine. Tako da, eto, za sve one koji eventualno žele da rezervišu karte, pošto verujem da će biti onako veća gužva i veće interesovanje s obzirom da su samo dve projekcije, mogu to na portirnici Otvorenog univerziteta putem telefona 554-600 da uradi i da rezervišu svoje karte i sigurno ću ih čekati. Što se tiče projekcije od 19 sati? To je konačno na naše veliko zadovoljstvo. Zapravo film konačno ima svoj život u bioskopima širom Srbije. U pitanju je film Neposlušni. Zapravo subotička publika je već taj film imala priliku da vidi na 21. festivalu evropskog filma Palić u okviru selekcije Paralele i sudari. Da kažemo, velike ovacije su stvarno zaista izazvane nakon projekcije i onako oduševljenje publike i samih filmskih kritičara. Film je osvojio dosta nagrada na mnogim festivalima, tako da, eto, na veliko zadovoljstvo je u našem bioskopu i širom, jel da, Srbije. To je film jedne mlade rediteljke, Mine Đukić, koja je u stvari negde pokrenula čitavu svoju rediteljsku priču upravo ovim filmom. A ono što moram posebno da najavim je specijalna projekcija sa ekipom filma i na čelu sa rediteljkom Minom Đukić, tako da nakon projekcije u petak, 5. decembra, imat ćemo priliku da upoznamo filmsku ekipu i oni će se pokloniti publici koja je da bude bila u bioskopu, tako da, eto, imat ćemo goste, što mi onako negde zaista volimo i podržavamo u svemu tome, a naravno i subotička publika negde navikla sada već da bioskop Eurocinema se uvek potrudi da onako interesantne goste dovede u naš bioskop i da se negde povede interesantna tema o svemu tome, ali sam taj čitav događaj zapravo se povezuje sa jednom tribinom. Tribina se zove Odbrana kulture, pokret za okupaciju bioskopa. Ta zapravo tema nije slučajna i nije slučajno baš sa ovim gostima i sa rediteljkom Minom Đukić, zato što su oni zapravo i jedni od pokretača čitave ove ideje. Svi, verujem da su mnogi gledalci upućeni upravo o zbivanjima, jel da, u bioskopu Zvezda u Beogradu, koji su okupirali, jel da, mladi umetnici, studenti i ostali građani koji su smatrali da je to ispravno. Tako da, eto, taj pokret se širi širom Srbije, pa, eto, stigao je i naš bioskop na naše veliko zadovoljstvo. Tako da, interesantna tribina nakon projekcije filma od 21 čas, znači u petak, u 6. decembra u našem bioskopu. Moderator tribine je Petar Mitrić, selektor Festivala evropskog filma Palić i urednik programa Bioskopa Eurocinema, tako da verujem da će mnogima biti interesantno, svima onima koji su ljubitelji filma, koji su ljubitelji odlaska u bioskop, je negde ovo onako značajno i interesantno, tako da čujemo šta nas to novo očekuje, zapravo koje su to neke buduće akcije upravo te organizovane grupe, šta oni očekuju samim tim što su okupirali bioskop, koja je održivost svega toga, kako će se projekcije dalje prikazivati, koja je reakcija da i vlasti i svega. Tako da, onako, interesantna tribina nas očekuje, tako da pozivamo sve. Ulaz je besplatan na tribinu. Naravno, slobodan je, tako da svi oni koji su zainteresovani u petak u 21 čas nakon filma imaće priliku da razgovaraju svemu tome, da postave, jer negde će se voditi zaista jedan otvoren razgovor o svemu tome. Mi ćemo svi to nekako iz prve ruke da saznamo, nećemo više da kažemo morati da samo preko medija to čujemo i slušamo, nego, eto, uživo o svemu tome.
Ono što nismo spomenuli jeste i tema samog filma, o čemu se radi, eto, za sve one koji eventualno još nisu to upućeni. Interesantan je film, onako na jedan evropski način je snimljen. Dosta su duge scene, što je da negde i je karakteristično za evropske filmove. Radi se o dvoje mladih ljudi, Lena i Lazar, koji su nekada bili zapravo srodne duše još u ranom detinjstvu i negde se njihovi putevi razdvajaju. Lazar odlazi u inostranstvo, ali jednom prilikom vraća se ponovo u isto mesto i oni se ponovo sreću i negde nastavljaju sa svim svojim pustolovinama koje su im se dešavale i u detinjstvu. Tako da, eto, sam taj naziv neposlušni asocira na to da su često deca ta koja su neposlušna, pa negde oni žive taj život i zapravo ispituju sebe i svoje sudbine, da li su oni zaista srodne duše ili nisu, da li će nastaviti život zajedno. Tako da, onako, interesantna priča za preporuku u svakom slučaju. Interesantno je to da je narator u filmu Minja Subota i da se muzika upravo koristi, njegova muzika iz 70. i 80. godina, tako da onako neku notu nostalgije i notu tih godina možemo da vidimo u tom filmu. Svakako za preporuku, film će se prikazivati nedelju dana, znači od četvrtka, od 4. decembra do srede, jel da, do 10. decembra, tako da, eto, nedelju dana od 19 časova, cena ulaznice je 200 dinara i ta, eto, specijalna projekcija desit će se u petak. Šta su to Sirovi napadi nestašluga? Imat ćemo priliku da pogledamo i odgledamo u ovom filmu i, eto, upoznamo se sa time. Naravno da će također i ova sama projekcija biti izuzetno posećena. Potrebno je, naravno, rezervisati svoje mesto, pa ukoliko želite, isti su brojevi telefona. Jeste, Što se tiče trećeg filma, 21 sat, šta je to? 21 čas, ponovo na veliko zadovoljstvo, jer zaista smo u posljednjih, eto, kao što sam i rekla, zaista velike filmove prikazujemo u našem bioskopu, filmovi koji su osvojili veoma značajne nagrade, pa tako nastavljamo u tom stilu. Ponovo jedno remek delo evropsko. Film se zove Zimski san, u pitanju je jedna turska drama i taj film je zapravo osvojio Zlatnu palmu na Kanskom festivalu. Tako da, eto, imali smo tokom ove nedelje venecijanskog pobednika, sad imamo Kanskog pobednika. Publika je zapravo ovaj film isto mogla da odgleda na festivalu evropskog filma Palić, koji je, tada taj film je bio van konkurencije, prikazivao se, znači, u okviru takmičarskog programa, ali van konkurencije, poslednje veče festivala, znači nakon ceremonije zatvaranja, tako da, eto, prilike za sve oni koji su eventualno propustili tada, imaće priliku da pogledaju u sledećih nedelju dana, jedino u petak, 5. decembra, neće biti projekcije od 21 čas, s obzirom da će na isto mesto da bude tribina, tako da, eto, neka prate čisto gledalci ove termine oko prikazivanja filmova, jer su, da kažemo, malo nestandardni kako je to uobičajeno, jel da, u bioskopu. Tako da, od 21 čas u četvrtak i onda od subote do srede će se prikazivati ovaj film. Inače je film i nominovan za turski predstavnik za Oscara. Tako da, eto, iščekujemo i te rezultate, s obzirom da dosta filmova koji su bili upravo na festivalu evropskog filma Palić su danas predstavnici za Oscara tih zemalja. Tako da, eto, onako željno iščekujemo da vidimo ko će biti pobednik, evropski pobednik. Interesantna također priča, dosta lepih scena. Film je, eto, moram da kažem, nekih 3 sata i 20 minuta, tako da onako poduži film. Zaista se treba pripremiti za odlazak u bioskop. Tako da samim tim dosta su duge scene, onako dosta dirljive. Radnja čitava je smeštena u jednom hotelu u planini i onda kako dolazi zima, negde odnos između supruga i žene postaje negde onako, nije baš najbolji, nije baš najskladniji, a taj hotel u isto vrijeme postaje nekako i njihov zatvor u svemu tome i ne postoji nekako izlaz iz svega toga, tako da
onako jedna porodična drama o muško-ženskim odnosima, interesantna priča, svakako za preporuku, neka se ne plaše ove gledaoci dužine filma, verujem da će uživati, zaista je bila puna letnja pozornica tokom festivala i ljudi su onako odgledali film od početka do kraja bez daha, tako da verujem da će biti i ovih sledećih nedelju dana u našem bioskopu dosta posetioca upravo za ovaj film. Cena karte je 200 dinara, tako da eto, zaista bogat program u ovih sledećih nedelju dana u našem bioskopu. Svakako, za narednih 7 dana imat ćemo priliku ponovo da se vidimo. Ja ti se zahvaljujem što si večeras bila moj gost. Hvala i vama.